Za produženje roka potrebno da se menja zakon. Da se menja zakon, potrebno je da on prođe vladu pa da uđe u skupsku proceduru. U ovome trenutku traje zasedanje, tog zakona nema. Znači, nema produženja roka. Nema razloga za produženje roka. Ja mislim da u ovom trenutku negde oko 80 i nešto posto objekata već ušlo u postupak legalizacije. Zašto bi to uradili za tih nekoliko procenata koji su bili dovoljno neažurni i neagilni da se prijave na vreme? Bilo je dovoljno vremena, svako može da se prijavi, može da se prijavi poštom. Dakle, da prijavi nelegalni objekat i da uđe u proceduru koja će, kažem, opet trajati neko vreme. Moguće je da će se smanjivati cena legalizacije. Moguće je da će se ubrzavati postupak legalizacije kada se reše neke stvari, kao na primjer kada se donese prostorni plan ili kada se u katastru organizuje na bolji način. Ali da se produžava rok za prijavljivanje nelegalnog objekta, a to je 11. marta ove godine, to se neće desiti.